Nepune 4 godine je prošlo od nemilog događaja koje je tada podigao ne samo javnost i sugrađane opštine Stara Pazova, nego i celu Srbiju, a to je otmica tada 13-godišnjeg Petra Mitrovića u blizini centra Stare Pazove. Iako je prošlo više od 3,5 godine od kada su kidnaperi uhapšeni, presuda do danas nije doneta. Zašto je to tako? Odlučili smo da krenemo tragom te priče i posetimo dom porodice Mitrović i razgovaramo sa ocem Petra Mitrovića, Goranom Mitrovićem, da vidimo šta će nam on upravo reći u narednim minutima, kako protiče proces suđenja i kroz šta sve prolazi njegova porodica od 26. oktobera 2019. godine. Gorane, evo, uskoro će 4 godine od kako se dogodio jedan izuzetno traumatičan i stresan trenutak za celu vašu porodicu, ali taj moment je svakako zatekao i celu opštinu, sve sugrađane, pa i celu Srbiju, kada je vaš sin Petar, tada 13-godišnjak, u povratku sa centra kući otet. Svi su vrlo dobro upoznati šta se desilo, ali gde smo danas, skoro 4 godine kasnije, 26. 27. oktobra će biti tačno 4 godine, gde smo danas sa presudom, koliko je to daleko i da li vi vidite uskoro kraj svemu ovome, odnosno da li smatrate da ćete pravda biti konačno zadovoljena? Jeste. Ovaj događaj koji se desio pre nepune 4 godine, tačnije 26. na 27. oktobar 2019. išao je nekim svojim tokom. Imali smo neku presudu prošle godine 2022. gde je presuda otišla ka apelaciji u novembru mesecu, apelacija iz nekih zakonskih razloga gde nisu neke norme bile ispoštovane od strane suda, gde je trebalo, kako je nama rečeno, da sudija koja je odredila pritvor ne bi trebala po nekim članovima zakona gde se krši navodno i sa nekim pravilama da bude u veću suda na dan donošenja presude. Samim tim apelacija i na zahtev njihovih advokata tražila je da se to ispravi i predmet je vraćen u januaru u Sremsku Mitrovicu na ponovni pretres. Od januara do današnjeg dana, 15. augusta, imali smo 4 pretresa. U ta 4 pretresa određeni još svedoci su ispitani, samim tim i tada oštećeni, a i danas maloletan Mitrović Petar, gde je juče, 14. augusta, nadam se i zadnji put, išao tamo, dao svoj iskaz, odgovorio na pitanja koja su mu bila postavljena. Samim tim smatramo da je tu tačka stavljena na ovaj nemili događaj. Nadamo se da se to više neće ponoviti. Ovim putem bih pohvalio sudiju Rosić Miodraga, koji je temeljno, ažurno predmet sastavljao, sve izjave od slova do slova, bukvalno unosio zapisnik i proveravao. Također bih pohvalio tužioca Mahovac Đorđa i naše advokate gospodina Jovicu Kovačevića i Dragana Vujovića, koji su davali ljudi svoj maksimum i pokušavali da se ljudi koji su ovo nedelo napravili izvedu pred pravdu i maksimalno kazne i sankcionišu, kako za primer i njima samima i ostalima ne bi više palo na pamet da se ovako nešto dogodi u Srbiji. Evo, malo pre smo pričali, skoro je 4 godine prošlo od tog nemilog događaja. Kako proživljavate iz dana u dan, znajući da u stvari iz dana u dan čekate presudu, veliko iščekivanje, a ne znate na kraju epilog koji će da bude, odnosno vi ste zahtevali maksimalne kazne predviđene zakonom. Koliko je teško i kako to sve utiče, ne samo, pretpostavljam, jako teško na Petra, o tome ćemo razgovarati, ali kako utiče na vas, na vašu suprugu, celu vašu porodicu, jer ovo
je svakako veliki šok i trauma i za celu familiju Mitrovića. Pa jeste, vidite šta, još uvek ne znamo konkretno, očekujemo i nama je tako i rečeno da bi presuda trebala da bude donešena u toku ove nedelje. Javno će biti dostavljena zakonskim putem 15 do 30 dana, gde posle toga, koliko smo informisani, trebala bi da ode ka apelaciji. Normalno, pravo žalbe imaju i ljudi koji su učinili ovo nedelo, a i mi sami da stavimo žalbu i prigovor na donešenu presudu. Tražit ćemo maksimalne mere, znači, sankcionisanja koje za ta dela, znači, zakonom su propisana. Pokušat ćemo da ih ostvarimo, da damo primjer da se više ovo nikada ne desi, ne u Srbiji, već uopšte celom svetu. Pohvalio bih još jednom i policiju uopšte ove naše države, koja je stvarno lavovski veliki posao odradila u mogućem najkraćem roku, vremenskom roku, ali ne mogu da shvatim da pravosuđe može toliko da iskomplikuje situaciju celu i da vas drži u agoniji i da preživljavate to, kako ste i rekli sami, nepune 4 godine. U stvari, dok presuda bude donešena i ispoštovanje svih tih zakonskih normi, to će biti 4 godine, pa ostaje još na apelaciji da razmotri predmet i da vidimo da li će sama apelacija staviti tačku na sve ovo i da se jednom više dođe kraj i da krenemo normalnim putem da živimo. A kako ste me pitali, svaki poziv koji smo dobijali, bukvalno za svaki pretres, to je nemio događaj sam tog poziva. Kad dobijete plavu kovertu, odmah vas asocira na to. Vraćam slike, vraćam neke emocije iz te noći. Nešto je strašno, ružno i strašno, što ne želimo niko više da osjeti i da preživljava ono što smo mi preživjeli. Moment kada otvorite sanduče i ugledate plavu kovertu, šta vam prvo prođe kroz misli i kako se vi, ali i kako pripremate vaše dete i vašu porodicu na odlazak u Mitrovicu na suđenje? Pa vidite, jako je neprijatno. Znači, kada vidite poziv i sve to, prolazem sve te slike događaja, kako smo preživjeli tih 25-6 sati od otmice do vraćanja Petra. Jednostavno, verovatno će to biti u nama dok smo živi i sve to, ali pokušat ćemo, što se kaže, da vreme učini svoje, jednostavno stvari da se vrate na ono mesto gde su bile. Petar danas ima 17 godina. Jeste. I za njega su, pretpostavljam, 4 najteže godine od ovih ukupno 17. Kako se on danas drži i o čemu razgovarate s njim? Da li ikada on sam prvi pomene, recimo, tu noć i bilo šta vezano za ovaj slučaj? Vidite šta, nikada, iskreno da budem, Petra više nisam pitao od toj noći, jednostavno pokušavajući da dete ne razmišlja o tome, a ove zakonske norme i procedure koje nam predstoje i koje su predstojale, gledali smo da mi roditelji to i porodica rešimo na zakonski način koji predstoji. Nadamo se da će se to rešiti. Ako ništa, bar do kraja ove godine, da se više jednom tačka stavi i da život krene normalno svojim tokom. Da pokušamo koliko je moguće da to sklonimo u neki, da ga zaboravimo, ne možemo. Ali bar u neki prikrajak nekih nasičnih emocija i osjećanja, da se radujemo budućem životu. Da li je Petar danas momak koji ima 17 godina i koji vidite u njemu da se ne obazire možda više toliko, obzirom da ima toliko godina, da li je nastavio ipak na neki način da živi život kakav bi trebalo spram svojih godina? Pa vidite, sve što ste rekli, pravo ste, međutim, primeti se da nekada se dete okrene zbog nekih stvari, zbog nečega, da li mu iz te noći je nešto, prisjeća ga na to, obazdrivi je dosta. Mislim da je ostavilo posledica na njega. Jednostavno ne želim da diramo više tu temu, jednostavno želimo što pre da je zaboravimo i kao što sam i rekao, da nastavimo život dalje, da se borimo za neke lepše stvari
u životu, jednostavno da pokušamo ovo u neki prikrajak da stavimo, da se više ne pominje. Ceo tim psihologa je bio uključen pogotovo nakon tog nemilog događaja koji se desio, ali se sa tim i nastavilo i dalje. Pomenuli ste bili u jednom razgovoru da je bio uključen i da je i dalje uključen i Centar za socijalni rad Stara Pazova, takođe sa svojim stručnjacima. Šta oni kažu? Kakve su njihove procene u razgovoru sa Petrom? Pogotovo, kažem, veliki tim psihologa je. Da li i dalje Petar ima razgovore sa psiholozima? Jeste, u pravu ste tu i iskoristio bih priliku da ih pozdravim i da se zahvalim Centru za socijalni rad u Staroj Pazovi, posebno direktorici Radi Žugić, koji su sve vreme bili uz nas, davali nam podršku sa svih strana. Također i neke ljude iz Beograda bih ovim putem pozdravio, gde su rekli bilo šta da primetimo, bilo kakvu neku negativnu reakciju ili kontekst deteta, da odmah se javimo, znači bili su spremni da pomognu u svakom momentu. Sam Petar se dobro nosi sa tim osjećanjima, međutim, desi se nekada kada je neka situacija ili da li možda neke stvari da li kroz detetu prođu kroz glavu pa ga asociraju, ali desi se nekada jednostavno kao da dete zastane, da li možda mu te misli prođu. Bodrimo ga i sve to i nadamo se da će i to se prevazići. On je mlad, još uvek mi maloletan, u pubertetu, dolaze i simpatije i ljubavi. I nadamo se da će to na najbolji i najlepši način se završiti. Da li kao roditelj, pretpostavljam da da, ali moram to da vas pitam, kad god sada izađe iz kuće i kaže idem da se vidim sa drugarima ili da se vidim sa devojkom, gde god odlazi na trening, šta vam je prvo u mislima, o čemu razmišljate i da li mu onako kako roditelji to obično znaju, uvek skrenete sada pažnju da vodi računa, da pazi. I šta vam je u tim trenucima u srcu, ali i u glavi kad vidite da napušta kapiju? Pa vidite šta, da smo spokojni, nismo. Kao i svaki roditelj, brinete za svoje dete kada izađe, da li je to preko dana ili uveče, gde se kreće, sa kim se kreće, šta rade. Baš zbog svega ovog što smo preživeli, mada mi tada smo jako dobro funkcionisali, a sada možda još i bolje. Imamo neke dogovore, neke odnose, neke stvari po kojima se prepoznajemo, shvatamo, poštujemo te stvari, znači da li su to u pitanju javljanja, dolasci, vreme, istinski, znači da se kaže gde se odlazi i sve to, ali i doba tehnike i praćenja samog i deteta i uopšte stvari je dostupno sada maltene svakome, tako da ne mogu da kažem, imamo mi i starijeg sina, deca su korektna, gledaju maksimalno da ispoštuju te neke svoje dogovore i obaveze. A da ste spokojni, da bude, mislim, sam taj slučaj, mislim da nas je dosta ojačao. A verujem i ljude u ovoj našoj zemlji da ih je i postakao. Primetio sam posle svega toga u narednih godinu, dve, tri dana, ja i dan danas, da su roditelji više se uključili deci, da više posvećuju pažnje njima, da ih više prate, dolaze pod njih, ispraćaju ih. Što je jedna od dobrih stvari u celom slučaju. Mnogo se je spekulisalo, pogotovo u medijima. I nemojte mi zameriti što ću se ponovo vratiti na taj 26. i 27. ali i narednih, pogotovo nekih mesec, dva, nakon tog nemilog događaja. Dosta se spekulisalo, kao što rekoh, šta je motiv otmice. Da li ste razmišljali o tome? Sigurno u stvari da jeste. I da li kroz ovaj proces ste saznali konačno šta je bio motiv za otmicu vašeg sina? Da, naravno. Mi smo pretpostavili, kao što su pričali i tu noć priče, prvo da su navodno mi deca problematična. Jedna priča. Druga priča da su mi deca ostala dužne. Treća priča da sam se ja zamerio sa nekim ljudima vezano za poslove, firme i svega toga. Četvrta priča, pošto mi je otac penzionisani policajac, da je bilo zbog njega. Ne znam, još je tu neki priča kružak, što mi nismo pridavali značaja, jer znali smo da je to sve neistina
i samim tim gledali smo da probamo da shvatimo u čemu je bio problem i zašto je to bio razlog da baš budemo u tome mi. Jedini koji je razlog je bio gdje se posle vidi kroz neke dokaze, u slučaju čvrste neke dokaze, valine i neka pisma i sve ostalo, šta je bila prava priča, otmice i poenta i cilj. Njima nije bio cilj mali Petar, nije bio cilj ne znam ko član porodice, njima je bio samo cilj interes, znači finansijska sredstva, novčana sredstva, gdje su u tim nekim svim dokazima ustanovljeno da su kao za jedno dete planirali 500.000 eura, za dva deteta do 1.000.000 eura, što im nije uspjelo. Još jednom bih pohvalio i policiju i sve naše ministre i predsjednika ove zemlje. Tu noć i taj dan, dok u Petar nije bio nađen, ja sam to osjetio u sebi, a nažalost dva puta u svom životu. Tu veličinu naroda, građana, rodbine, prijatelja, drugara. Nažalost i 99. za vrijeme bombardovanja tu snagu, volju, želju, ambiciju. Smo uvijek imali taj jedan jedini cilj, kako 99. tako i 2019. tog oktobra. U ovom slučaju da se dete vrati živo i zdravo. Nebitno za materijalne stvari i sve ostalo, ali samo da se vrati kući živo i zdravo. Policija je to uspjela, uradila, ali opet ne mogu da shvatim, znači na pravosuđe i na druge slučaje, ne samo moj slučaj, da se to toliko odugovlači, da se to toliko gubi vrijeme, da se to toliko preživljava, uzeći u obzir i druge ljude koji preživljavaju poput nas i možda i gorih slučaja, ali ne vidim pored ubijstva, silovanja i otmice da može biti neki teži slučaj, da akteri ne budu sankcionisani onako kako zaslužuju za ta nedjela koja su napravili, da tu malo i država ne pretrese zakone i ne pretrese sudije da li se pridržavaju, a ima toliko mogućnosti i svega toga da se odradi. Ja bih još jednom ovim putem još jednom zamolio, znači, vlasti, državu i predsjednika i premijerku da obrate pažnju na zakon, koliko se sprovodi i kako se sprovodi. Pre par dana ste bili na novom saslušanju na kojem je morao da prisustvuje i Petar koji je davao iskaz. Neću vas pitati, obzirom na da je slučaj i dalje u toku i na zakonske norme, šta je tačno Petar rekao, ali kako je on reagovao, da li je imao, da li je morao da se suoči i da se pogleda opet s tim ljudima u lice, ili kako se odvilo to saslušanje, koliko je to još povuklo možda dodatno traume za njega samom kao i za celu porodicu? Pa vidite, poziv kada smo dobili za 14. august, gdje je trebao Petar da se pojavi i da daje iskaze, u stvari da svedoči, mi smo pokušavali sa našim advokatima i sa tužiocem bukvalno u zadnjih godinu, dve dana, pošto su njihovi branioci insistirali čvrsto, da li je to bio njihov hir, da li su oni probali možda da izmanipulišu situaciju ili sve ostalo šta advokati i rade, ne bi li Petra jednostavno, da kažem, adekvatnu reč neku da bi promijenio neke svoje iskaze, mišljenje i sve to, osim same istine i dana i dijela koja su napravili na način na koji su napravili i ono dete što je preživjelo i šta je video. Borili smo se da ne dođe do toga, međutim, nažalost, nismo uspjeli, iako je on dete tri puta bio do sada kao mlađi maloletnik saslušan, više od 10 sati, sudija je tražio da ipak da još jednom dođe i da da to svjedočenje. Obraćali smo se i Centru za socijalni rad, je Centar za socijalni rad u Staroj Pazu izašao nam u susret i također i on dao svoje neka mišljenja da ne bi trebalo zbog deteta svega toga i preživljavanja i budućnosti neke da izlazi, ali sudija je odredio da 14. se pojavi. Mi smo ispoštovali sve zakonske norme, sve pozive, znači sve bukvalno što je do nas traženo. Došli smo u sud, međutim, tražili smo ako već sve to tako mora,
da vidimo da bukvalno fizički ne dođe do susreta, znači Petra i ljudi koji su ga oteli. Sud je tu izašao u susret, našao je rešenje, odredili su jednu sobu gde će putem videolinka voditi se suđenje i svedočenje Petrovo, gde neće biti u prisustvu ljudi koji su ga oteli, tako je i bilo. Petar je davao videolinkom izjavu tako je, i odgovarao na sva moguća pitanja koje je sudija postavio, ali direktno, znači kontakt je odnošen između sudije i Petra, nikako između nekoga drugog, gde opet još jednom kažem, sudija Rošić stvarno, ali stvarno predmet stavio tamo gde treba. Žao mi je samo što sudija nije bio od prvog momenta. Imali smo još peh možda i na cijelu situaciju što to toliko traje, što su se menjale sudije, određene sudije su odlazili i u penziju i tužilac nam je jedan otišao u penziju, pa novi kada zapremi dok se ne upozna s predmetom. Uhvatila su vas i dve godine koronavirusa. Da kažemo, i verovatno je to tu agoniju i produžilo, ali zašto, čemu su mi tome krivi, zašto odmah predmet nije preuzeo? Da kažem, znaju oni ko kada ide u penziju, znaju oni njihova možda i obaveze i privatne stvari, godišnje odmore. Zašto nije neki sudija uzeo koji je mogao to da odradi i da se to jedno više skrati i završi? Pitao sam vas sada upravo za Petra, on je bio odvojen, ali vi ste toliko puta već bili na saslušanjima, na glavnim pretresima. Kako vi reagujete? Koja se kod vas pojavi emocija kada vidite te ljude? Znate šta su učinili, znate šta su učinili vašem detetu, a budete u istoj prostoriji sa njima. Koja vas emocija u tim trenucima obuzme? Pa sad ću vam reći iskreno. Znači, to je negde otprilike između tuge, bola i gneva. Znači, verujte bukvalno tako da ne možete da shvatite da takvi ljudi uopšte mogu da budu pušteni na slobodu, da takve stvari rade, uzijeći druge u obzir slučajeve i primere. Ja kao običan građanin ove zemlje i kao privrednik ne mogu da shvatim da se neke stvari ponašaju i dešavaju. Jednostavno ne ide mi to u glavu. Nisam tako ni vaspitan. Dete je bilo tog dana, znači davalo je potpune izjave, svedočio, nadam se, i zadnji put da više neće morati da se maltretira i da prolazi kroz sve to. Da mu je lako, verovatno nije. Ne želim da ga podsjećam, ne želim da ga pitam. Jednostavno gledamo da prebrodimo to, da što manje o tome razmišlja i da živi svoj život koji zaslužuje, i to je to. Da li ste možda primetili da vaši prijatelji, poznanici vas pitaju recimo sada za neki možda savet, da li su oni možda u strahu potencijalnom ili su imali neke slične situacije? Da li vam se ljudi obraćaju i naravno da se interesuju kako se odvija ceo ovaj slučaj sa Petrom, ali da li ste primetili da vas možda više pitaju za te neke stvari, pogotovo sada, kako ste i napomenuli, imate utisak da je vaša porodica još jača, da imate još bliski odnos sa vašim sinovima, sa suprugom. Da li imate i neki savet koji biste rekli drugim porodicama? Pa jeste, znate kako, i sam događaj kada se desio i sve to, što poznajemo mnogo i ljudi, i prijatelji, i rodbine, i drugara, i svega, i poslovno se takvim bavimo, da je neophodno znati dosta ljudi u ovoj zemlji. Pitali su, interesovali se, nudili čak i bilo šta da zatreba u vidu pomoći, da li pedagoške ili bilo kakve, znači još jednom svima veliko hvala. Kroz neke razgovore drugare su građane, kada se sretnemo, da li na nekim slavljima ili ovako u mestu ili na nekim drugim mestima, kroz priču, kroz neku diskusiju, pitaju ljudi kakva je reakcija, kako posle svega toga, sve to jednostavno. Moj savjet je svima, prijateljski ovako, da bukvalno treba u porodici da razgovarate o svemu, znači nema tajni, nema ničega, bukvalno o svemu, da se poštuju dogovori, ono što se dogovori kako od roditelja, tako i od dece,
i određeni vid komunikacije da bude dostupan uvek između roditelja i dece, tako da to je jedino što može da pospeši samom, da kažemo, kontroli i nadgledanju uopšte da li roditelja ili dece u životu, gde je u našem slučaju ispalo jako dobro i jako nam mnogo pomoglo, gde se razumemo mnogo. I jedan od samih razloga i možda vremena gde je vreme kupljeno prilikom te otmice, da smo odmah znali da to nešto nije u redu, da nije funkcionisalo i da se desio neki događaj nemili koji nije realan. A svakom bih savjetovao, znači, roditelju da što više provodi vremena sa decom, iako je ovo ludo vreme, borba za egzistenciju, za tu neku zaradu, da bi se priuštilo nešto. Živjeli smo, ja uzmem u obzir i vratim neke deceniju, dve unazad, tri, i bez tih mobilnih telefona i nekih drugih pratećih stvari. Dosta mi iritiraju. Igrom slučaja, u našem slučaju koji se desio, telefon je dobro došao, ali nisam baš obradovan sa njim i nisam pristalica toga. Funkcionisalo je sve mnogo lepše, mnogo spokojnije i, da kažemo, mnogo zdravije pre ove tehnike koja danas prati, koja i verovatno donosi drugu i ružnu stranu toga svega. Ali šta da radimo? Provodite što više vremena sa porodicom, sa prijateljima. Uživajte u životu, to je najveće bogatstvo. Jeste to promenili za ove 4 godine, da više vremena provodite s porodicom? Jesam. Gledam kada god mogu i kada god imam priliku da odem sa porodicom negde u prirodu. Pobornik sam prirode, volim prirodu, volim vodu. Iskoristili smo bili sad pre nekih nedelju dana, 10 dana, otišla je porodica. Ne na dugi, ali na kraći, da kažemo, odmor od 5 dana, gde smo stvarno uživali sa više porodica, više prijatelja, družili se, obilazili jedan deo ove naše lepe zemlje i tako. Obzirom da od početka, kada se sve to desilo, nekako, pored naravno Petra, čini se da je jedan od najvećeg dela tereta pao i na vas, ali ono što želim da vas pitam, ko je vama za evo ove 4 godine bio negde i najveća podrška i čije reči vas u momentima kada ste i vi možda obeshrabljeni, kada ste i tužni i besni, kako ste nam to objasnili, koja je osoba koja vam pruža najveću podršku? Pa vidite, znate kako, ne mogu da kažem da mi je sve jedno i da ne nosim veliki teret i da je sve to teško palo i da toga nisam dosta izneo tu noć. Ali opet bih ustupio, mislim da je teže bilo supruzi. Da je ona možda, posle Petra, ona najteže to podnela. Opet, posmatrajući i starijeg sina, i kod njega su se lomile emocije, kod sestre moje, roditelja. Ne znam, mislim da najveći teret, znači, toga i tog celog preživljavanja je supruga podnela. Kako se ona danas nosi? Pa nosi se, znate kako, iskreno vam kažem, mi pokušavamo da život vratimo u normalu, da nastavimo tamo gde smo stali, da jednostavno probamo da zaboravimo to, da ne utiče to na porodicu, na bilo koga i oko nas, ne na konkretno uži deo porodice, već i na drugare, prijatelje, sugrađane, ali ne možete, to je nešto jače od vas. Bukvalno, kao što sam rekao, onaj kad poziv stigne za to neko svedočenje, meni dan kad treba da idem pred taj pretres, taj dan pretrese i sutra dan, bukvalno, ja nisam taj, nisam ta osoba. Mnogo negativno utiče na čoveka. Psihički preživljavate sve to, vraćaju se sve te slike. Bukvalno cijelo ciklus, ja sam bio uključen i sa policijom, bio sve vreme, znači dok god Petar nije vraćen, čak i tu noć kad je vraćen nisam mogao, adrenalin mi nije dozvoljavao da zaspim. Ne znam, jednostavno, nije lepo, ružno je. U jednom neformalnom razgovoru, čak i neposredno pred ovaj naš razgovor, vaša supruga je rekla, nikada nećete moći naravno da zaboravite. I nije možda za poređenje ta noć i ovo sada
proživljavate dok čekate, ali da je prilično približno tom bolu i toj količini i stresa i svega što proživljavate kad god odete na sud. Po vama, šta bi bilo zadovoljenje pravde iz vašeg ugla i da vam konačno bar jedan deo tog tereta koji nosite kao cela porodica Mitrović padne malo sa ramena? Pa vidite, da li će pasti sa ramena, kako kažete, ili neće, o tom potom, ali jednostavno svaki čovjek koji napravi neko nedelo treba da odgovara za njega, da to se ne bi više ponovilo. Znači, zakon bi trebao sud, apelacije ili već koja pravosudna ustanova da donese maksimalnu kaznu za te stvari, da nema pomilovanja, da nema nanogica, da nema ovoga, da... Kada bi svako odgovarao za ono što je uradio, sve bi bolje i zdravije bilo u društvu. Verujte mi. Da li, evo da privodimo i polako kraju, nadamo se da će uskoro doći do konačne presude i da će pravda, kao što sami priželjkujete, biti zadovoljena. Gde negde maštate da vidite svog sina, ali i svoju porodicu kroz, evo, godinu, dve, tri? O čemu razmišljate? I upravo što sam rekao, upravo to, o čemu maštate, šta biste voleli da se desi za godinu, dve, tri, da ustanete verovatno ujutru, da jednostavno nema više tog nekog oblaka iznad vaše glave i vaše kuće? Pa prolazile, da budem iskren, te misli su mi prolazile kroz glavu i sve to. I jednostavno priželjkujem da se ljudi, da se deca ostvare, oba dvojica u životu, da budu dobri ljudi, da se ostvare i po pitanju porodice, da se ožene, da dobiju i normalno naslednike, decu, što se kaže, i da postanem deda. Mislim da će jedan dobar deo ovih ružnih emocija i svega toga samim tim njihovom ženidbom, ako Bog da, bude sve u redu, dobijanjem i da oni dobiju i da postanu roditelji, dobijanjem dece, a ja da postanem deda. Jedan dobar deo tih ružnih stvari, slike, verovatno, mislima, nestati. Neke lepše slike. Neke lepše slike se vratiti i da dođu tamo na mesto gde treba da budu. Gorane, hvala vam na ovom iskrenom razgovoru. Ja se nadam da će uskoro i stići presuda koju iščekujete, ponovit ćemo još jednom, pa nepune 4 godine, i da ćemo, pa što da ne, na istom ovom mestu u porodičnom domu, naravno, porodice Mitrović, imati priliku da obavimo jedan razgovor koji će biti sa nekim daleko lepšim temama i lepšim povodom. Hvala i vama, i jedva priželjkujemo.